kako je bilo, kako bi rekla, dosta to. Hvala za hvala Lakiću što se ovo sad... Što se tiče Lady, zvanična veza, 4.4.2024. godine. Očekujemo mafine. Kako 4.4.? 4.5. Da znate. Koliko dobrih veza našo bi bila i najidealnije. 4.4.2024. Mafini neka se pošalju. Ja sam zaboravila! Da. E da, za Anđeli rođen, da mafini. Najlepša je ljubav kad se čeka. 4.4.2024. Ali prošlo te... 4.5. valjda. Ne, to je bilo prošlo mjesec, a vi ne znate. Pozdrav za Zoku. Jarpe. Tako da, evo, ovaj... ja nisam kriva što se s tobom niko neće da druži. Meni je krivo zbog toga. Ali dobro, ja mogu ja da nastavim? E, moj vi. Mogu li ja da nastavim ako je Laki završio svoje? Može, slađu, izvoli, vođo. Naravno, Lakiću, znam ja da ti voliš... Slađu, ima još malo. Naravno, znam ja, Lakiću, da ti voliš da malo burnije do superfinala gazi jako, ostalo još malo. Tako da što se tiče, Munja, ja sam malo prije rekla, izvini što te spomenula u ovom izlaganju. Tiho, prošle dnevne 2:30. Morala sam ja i ti se ovdje, ne volimo, ne podnosimo, ne gotivimo. Stalno govorim da ne mogu očima da te gledam. Ne znam kada se promijenio naš odnos. Meni je jako krivo zbog toga, počeo si žestoko da me kanališ za stolom, apsolutno ti ništa nisam uradila, ako sam se u jednom trenutku, možda što sam Stefani onda u diskoteci rekla da si mi rekao da sam puna energije, možda nisam smela. Ne, ja sam to rekao transparentno. E dobro, možda nisam smela to da kažem, pa ste se posvađali zbog toga, samo čekaj Stefi. Pa se posvjedali zbog toga, možda si mi to zamerio, tako da naša relacija je za 3000 dinara i prosto takav će odnos i ostati. Izvini što sam te malo spomenula. Može replika, može. Može, pa nije naš odnos, ništa. Ja ne želim ja tebe da vređam, ništa, jeste naš odnos je za nulu. Ja tebe nisam sad uvredila, možda da me uvrediš. Ne, kažem, neću da te vređam. I naravno kad si mi digao krevet, onda i šminku mi... Nisam ustao da te vređam, ustao sam da kažem da je naša relacija nula. Tako će i da ostane do kraja realitija, zato što nemaš stav, karakter, nemaš ništa. Prošli podelu budžeta, kad je delila srednje i velike budžete, posle sutran kad si išla u prodavnicu, ona je pitala nas kojima je dodelila male budžete da im idemo u prodavnicu. Pa bili ste u odabranju? To govori o tebi da nisi imala kome da se obratiš tim tvojim prijateljima kojima si podelila srednje i velike budžete. Ja ti želim da nastaviš da imaš jako dobar odnos sa tim prijateljima kojima si dala velike i srednje budžete, a vidjet ćeš do kraja ko ti je pravi prijatelj. Naša relacija je nula. Naša relacija nije, što se mene tiče, naša relacija je nula. Ali ja nisam tražila od tebe da mi ideš u prodavnicu. Ja sa njom razgovaram. Druga stvar, stani, mogu ja da... Ne, ja sam rekao vreme će pokazati. A ti si zabranio Stefani da mi ide u prodavnicu. Ja sam zabranio i ne može da ti ide u prodavnicu dok god sam jela s njom. I to je to. Niti ću ja da ti ide u prodavnicu, niti nemoj više da mi tražiš išta. Ne zbog para, nego zbog tog ponašanja. A kada sam ti nešto tražio? Ti znaš da ja uvek imam 10.000 za kazino uvek. Kako volite kurac, ali imam, ali ti imaš 3.000, ne radi se o parama. Tako je, uzmem od Uroša da imam za kazino. Ali ovaj kako se zove, uglavnom nije to, nego ti govorim samo za stavi karakter, ništa više. Hvala lepo. Tako je, opet ja moram da ponovim, ja sam jednom ovdje svakako rekla da mi je karakter nula, tako da ništa se ne sekiraj. Ja govorim to svakako, bitno je da su vama stavovi i karakteri jako dobri. Tako da nisu vam nula, nego su vam sigurno ispod nula. Što se tiče Stefani, Stefani je meni, ja sam u korektnim odnosima sa Stefani, moram da priznam da me razočaralo to kad nije htjela zbog Munje da mi ode u prodavnicu, možda verovatno i zbog budžeta i ona se naljutila, mislim da smo ja i ona ovdje delile sve, jel tako, nikada je nisam uvredila, nikada je nisam povredila. Bilo mi je, mogu samo da kažem Stefani Munja. Pa hoću da zna devojka zbog čega je naša relacija. Kriva mi je jako što je Munja poremetio naš odnos, moram to da kažem, delile smo sve ovdje, ako nismo time demantuj. Jako mi je krivo zato što kada nisi u vezi sa njim, mi smo super, kada si u vezi sa njim, mi ne razgovaramo. Ne, možda se družiti sa svakim, da, dobro si rekla. Da, upravo si. Tako da što se mene tiče, opet imam lepo mišljenje o tebi i kada se oslobodiš njega, drago mi je što ćemo opet biti okej. Ja tebi neću takve stvari zameravati ili zameriti. Ja takve stvari tebi neću. Moja Mila,
pozdrav za mog pokojnog nastavnika. Ja takve stvari tebi neću zameriti. Mene je jako povredilo što nisi želela da mi odeš u prodavnicu. Mislila sam da imamo dobar odnos. I nju je povredilo što se male budžet dala, pa šta je gore? Ok, ali ja nisam imala, ali ja nisam. Ali ona vrlo dobro zna. Pa znaš ti da zoveš za frizuru i za šminku? Dobro, možda prestaneš? Možda prestaneš? Ja neću govoriti sa njoj. Dajem, ja to neću, ali ona će tebi reći kasnije. Tako da što se tiče Stefani, znam da ovo nije tvoje mišljenje, to je njegovo, on to vrlo dobro zna. Ne, ja, da, tako je. Ja neću ovdje transparentno govoriti šta ja kome dajem, šta imam, šta dajem. Tako da neka bude da samo sam ja sve davala. To je, neka bude da samo meni neko davao, a ja to nikada nisam uzvratila u pravosti. Tako da što se Stefani tiče, sve najbolje mislim o Stefani i mislim da je mlada devojka, da joj ne trebaju šizofrena cepanja kada je on u radiju pričao sve najlepše o Lady, a to je tu sredu, a ti najstrašnije imala, a ti najstrašnije imala šizofreni napad tada u, pa da, moram tako da kažem. Tako da što se ti tebe tiče... Još malo, a? Jao, pa. Ček. Milica, Danka. Da ti Božo radiš. Bože, šta ti je Bože? Milica, 3000. Milica, naša relacija, 3000 dinara. Ti si me nikad uvredila. Elokventna si, pa dobar si reality igrač, smatram da hoćeš da se pomiriš sa Terzom, mislim da si, da ne možeš da budeš ovdje jedinka, to jeste ti si u svojoj glavi umislila da ne možeš, a moje mišljenje je da možeš i tekako. Mislim da ste se opet svađali juče, a radite na tome da se pomirite, tako da što se mene i Milice tiče, to bi bilo to, nisi me uvredila nikad. Uvek te je Teza branio kada smo se ja i ti posvađale, pokačila, nismo se ni svađale, tako da što se toga tiče, 3000. Hvala. Danka, 3000 dinara, malo pre kaže Lakić kako sam ja rekla da ti ne treba da se upališ, to je laž. Ne, lažeš. I treba, a dobro, to sam ti... Co ti govorim u lice od kod sebe? Mogu ja da kažem pa ćeš ti. Tako, ti znaš vrlo dobro moje mišljenje o tebi, ja sam tebi čak i rekla. Ja sam, kada si mi kukala na rođendanu, da ti nijedan tvoj drug nije ispoštovao za rođendan, ja sam ostala ta. Pozdrav za tvog brata Jovana koji je mene pozdravio. Nije istina. Nije istina, pozdravio i te kako bih ostala. Ti znaš moje mišljenje o tebi. I dalje mislim da si ok, devojka, samo ne mogu da zamislim, ne mogu da... Ne mogu da shvatim da kada sam ti rekla o pušioni, ti si se upalila, naravno, i treba da se upališ, rekla si da je april mjesec i što ne bi ostala do kraja. Što se toga tiče, rekla sam ti u lice da si polirant, zato što ja ne podnosim ljude koji pričaju da im se ide kući i rade neke druge stvari. Branila si Milicu pa si mi na Milicu, dobro, neću da ulazim u to, šta si? Da, branila si Milicu od Mione, a onda si isto pričala za Milicu. Prethodna dva dana kako ona tebi zamerila neke slatkiše. Božu, ćuti više! Tako da što se mene i tebe tiče, naša relacija je 3000 dinara. Znaš da sam htjela da te uzmem za omiljenu. Ispala si jako bezobrazna prema meni. Htjela si svađu to jutro sa mnom. Jesi, ja sam te budila svaki mogući honorar da ne bi izgubila. Bila si prema meni... Ne. Ne. Ja sam tebi rekla ono što ti govorim u facu, ali naravno, tebe svi napadaju, ti si žrtva u pravosti. To bi bilo to, ne bi dalje. Ne. Jel imaš nešto, slobodno? Nemam ništa, samo to da znaš. Naravno, i treba, Danka, i treba da se upališ, i treba da se upališ, i rekla si mi rečenicu, ja da hoću, bila bi prva tema, i treba da budeš prva tema, što se mene tiče. Ona ako razmišlja o prvoj temi, treba da budeš prva tema. Ček, koga ja još imam? Jovanu, Uroša, Maju i sam svima ja dala, jesi? Jovana, moram 3000 da ti dam, ali imaš kod mene sve. Moram, prosto nisam se iskalkulisala dovoljno. Kiko. Tako, evo Anđela ima repliku, izvoli. Ne. Što se Jovane tiče, ja i Jovana smo se pomirile. Mi smo u dobrim odnosima sada, za sada. Nikad se ne zna.
O Jovani, mislim ono što sam prošli put rekla, ali moram da kažem jednu stvar, da Jovana se pokaje, kad god nešto uradi ona se pokaje i to mi je drago zbog toga, kao i ja, tako da mi smo zakupale ratne sekire. Novac, pa mogu slobodno da kažem što se novca tiče, voljela bi da sam imala više novca, ali nisam mogla da se iskalkulišem. Nadam se da ona to razume, ali na dijeti je. Ali sve što ona ima, imam ja, i sve što imam ja, ima i ona. Tako da što se Jovane tiče, ja ne bih radila neke stvari kao što je ona radila na početku, je grešila jako, sada je se zaljubila. I odljubila. I odljubila. Kad si se preodljubila, sad si mi na zidiću rekla. Sad si mi na zidiću rekla da je sve okej. Okay. Šta da ti kažem, stvari se menjaju, realno. Evo, Jovani se stvari menjaju iz korena, ali ja se nadam da ovo večeras neće više biti omiljen, tako da moći ćeš jako to da kreneš. To se mene tiče. Nema promene. Slobodno. Tako da, Uroš Ajčić, moj omiljen, i moram da mu dam mali budžet. Prošli put sam mu dala srednji, ali to je isto bilo 3000. Tako da što se Rajčića tiče, mali budžet, ja Rajčića gotivim, stavila sam ga za omiljenog. Ispričala sam ovdje i razloge zbog čega. Što se Rajčića tiče, on je neko ko... Rajč, kako je? Rajačić. Kako je prezime? Rajačić. Evo, dragi gledalci, Uroš Rajačić. Pošto stalno grešim prezime. Ja njega gotivim, družimo se, krivo mi je samo što rekla sam i u hotelu da je pao u neku svoju depresivnu fazu, meni se to ne sviđa, on itekako ovdje ima šta, on itekako ovdje ima šta da kaže, itekako ovdje ima šta da priča, juče je pozvan na intervju i nadam se da će mu to malo dati elana i vetar u leđa da malo krene. Kako bih ja rekla, pun gaz do kraja. Tako da svi ovdje što ste ostali do kraja, smatram da treba da ostanete, to jest do sada, treba da ostanete i do kraja. Ok, hvala. Boža Jones. Boža, 3000 dinara. Boža Jones, pa eto ja i Boža smo se družili. Šta da kažem, za dečka koji me je vređao najstrašnije milion puta, ja milion puta prelazila preko toga. Više se ne družimo, nećemo se družiti, nikada se nećemo vidjeti. Tako da, sve najgore mislim o Boži Jonesu. Izvoli Božo, reci. A ona to zna. Pa ste bili u Svajeri, pa si se prešao to lako Daneli, pa si... Pazi, ti nemaš mozga, ti na nominacijama kažeš da ne znaš kako si od sad relaciji sa Nijonom. 7 mjeseci pljuješ tu devojku najstrašnije. Polirantu jedan. Ja znaš kakav si s Nijonom? Bićeš posle njegovog rođendana, biće ti ona... Mogu ja u Majmarinku? Majmarinku srednji budžet. Majo, da sam imala više, znaš da bih ti dala. Što se Maja Marinković tiče, potpuna promjena od kad si sa Stanislavom u vezi. Okice ti blistaju, više se nisu ukosile. Mislim da si se zaljubila, ja tebe razumem. To jest, ja tebe poznajem jako dobro. Mislim da si Božo! Se zaljubila. I mislim da si najbolja kada si u lepom odnosu. Mislim da je on pošten, dečko, da neće da, da neće da izaziva u tebi ono što su izazivali ostali momci kod tebe. Uvek sam ti govorila da ti takav muškarac potreban, da ti treba nekog ko te voli, ko se, pa ko se bori za tebe, ko je ljubazan prema tebi, ko te brani od svih i koji ne izaziva u tebi da budeš ono što ti zapravo nisi. Tako da što se Maje Marinković tiče, ne družimo se ove sezone nešto... Pa, mogu slovno da kažem, umereno se družimo. Ovdje smo više i na čao čao i kome šta treba. Prošla sezona je bila, naravno, bile smo jako bliske. Znam da ćemo se napolje družiti, to mi je bitno. Nemam zlena. Evo, družit će se Boža. Tako da, znam da nisi zlonamerna. Kuma, je tako? Evo, ja ti dajem kumu. Nisi zlonamerna, darežljiva si... imaš dobru dušu, to je najbitnije. Kada si ovdje, upoznala sam te kao mišicu, da, kada sam spavala pored tebe i spavala u tvojoj kući, upoznala sam te kao mišicu, kao nekoga koji ima dobru dušu, a ovdje ponekad umeš naravno da pokažeš da si reality igrač kao što i jesi. Tako da što se tebe tiče, hvala se. Tako da uživajte u ljubavi i zaista što se mene tiče, mislim da je to pravi spoj. Ali stvarno ono najiskrenije, pošto ti znaš da ja prošle godine i nisam bila za neke izbore, što se tiče tvog izbora, ali da je ovu pun pogodak. Eto, to stvarno mislim od srca. Ti znaš da sam ja iskrena. Hvala. Mogu da, je li ima neko neki koment? E, samo da kažem, samo da kažem. Tiho! Aneli, Aneli, lepotice moja, nemoj da se raspravljaš, molim te.
sa nekim ko je tebi hteo ovaj, da se uvali, da ne kažem... I ko mi je psovao oca. A posle... I ti si rekla da koji je išao, živ, koji je išao... Ovaj gospodin je išao u rehave, u rehave šlitao se, a ne li je sađo. Jel ga cenim kao čovjeka, a vi ste mi nebi. Aneli, u redu. Aneli, u redu. Samo ja da kažem, ljudi, ja sam podelila budžet svima vama. E. Dobro, ajde, završimo. Ja sam sebi dala, ovaj, prošle nedelje sam sebi dala najmanji budžet. Ove nedelje ovaj, im sam dala sebi najveći budžet, čisto da svi vi isto znate. Tako da što se mene tiče, ako niko nema nešto da kaže, da replicira, možete da se javite. Ti znaš da sam ja bitna i da tebe čeka all timer. Sastanak je završen. Hvala.